Ups! Što? Jo! Izvinite, nisam namerno. Ali sav sam mokar. Čekaj. Eto, sad je bolje. Kako toplo. Toplo? Jo, vruće. Ema? Izvini, nisam htjela. Bolje da idem. Samo sam htjela da osušim. Eto, donosim samo nebolje. Kako je lepo. I ja ću nešto da pojedem. Super. Zanimljiv način spremanja. Da, pohovani u ledu, kao što volim. Danas na času pišete test. U kojoj je to godini bilo? Da vidimo. Suzi, vidim te. Korišćenje bilo čega je zabranjeno. Jao. Tačno, znam. Jao, zašto je tako hladno? Šta se dešava? Odakle je ovaj mraz? Ne razumem. Dosta. Evo tačnih odgovora. Ja, ovo je bilo mnogo hladno. Gotovo. Šta imam ovdje? Jel sve u redu? Bravo, devojke. Da. Jao. Suzi. Ema. Koliko boli. Strašno. Moramo da stavimo nešto hladno. Upravo si. Mogu li ja? Izvoli. Grejemo. Wow! Da, ručak je spreman. Ispalo je baš lepo. Jeste. Pegla? Ne. Jao, pet tvoji trikovi. Da, umem nešto. Eto, gotovo je. Sad joj možeš peglati. Ema, preterala si. Jao, jesam. Da. Pa eto. Trenutak. Tako je. Odlična ideja. Izgleda da je počela da se topi. Da vidimo. Jao, šta? Šta je bilo? Šta? Jesi se zalepila? Ne brini, uskoro ću se odlediti. Jao, boli me. Jadni prst. Ema, jesi li se posekla? Da, vidi. Pomoći ću ti. Wow, postalo mi je bolje. Pa eto. Hvala. Molim? Prst je se zaledio. Ne osjećam ga. Ups, opet sam preterala. I šta sad da radim? A zašto je otišao tamo? Ne, ne, ne idi. Ups. Jao, gorim. Kako me boli. Izvini, izvini, slučajno sam. Imam ideju. Eto, stavi je. Rukavica. Sad možemo mirno da gledamo film dalje. Ne otvaraj vrata. Vreme je da napravimo pauzu. Prelepo je. Znam.
Сюзі, у кої руці? Овой. Шта ето? Шта ето? Фуй, гадост. Опет са мном вруча несреча. Шта да радимо? Тед? Јел ме чуеш? Тед! Тед! Какав смешан видео! Ајде да се играмо! Уопште ме не примечуе! Тед! У реду! Тренутак! Не, то је била лоша идеја. Што? Чекај. Ево, изволи. Јао. Јао. Па добро. Лопта је барем топла. Јуху. Идемо. Какво добро место. Да, и мене се баш свиђа. Ваше суши. О, не, штепići ми не требају. Ни мені хвала. Како кажете? Хајде да пробамо. Мој и мој. Како су топли. Ледени. Обожавам сладолед. Морзим бити болесна. Ема, хочеш мало? Не, не смем. Знам. Предомислила сам се. Вау. Milkshake. Wow. Топло млеко дефинитивно неће шкодити мом грло. Срећан рођендан. Јао, торта. То је тако дивно. Честитамо. Чекај. Прво замисли желју. Тед је у праву. Океј, замислила сам. Juhu! Ups! Šta? Kako to? Dobaćemo zajedno. Tačno. Pa eto, savršena torta. Srećan rođendan. Kako je sve dobro ispalo. Baš super. Ovaj sladoled izgleda tako ukusno. O da, moram da ga probam. Ne vidim ništa dobro u ledenom sladoledu. Po meni ljuta paprika je mnogo bolja. Samo mislim da nije dovoljno ljuta. Dodat ću još bibera. Извините. Девојке, будите опресни следећи пут. Коначно смо у бијоскопу. Не можете са храном, дајте ми то. Јел тако? Ето ти, узми. О, моја рука! Изгореће! Šta se dešava? U pomoć! Bravo, Zak! Šta ste uradili? Sav sam mokar zbog vas. Mislim da ovaj tip mora malo da se ohladi. Eto, sad možemo da prođemo. Hajde!
O, hladno je. Izgleda da sam se prehladio. Ema, posluži se sa kokicama. Jao, moji zubi. Izgleda da su se naše kokice pretvorili u led. What? Baš dugo nisam jela kokice. Kakav čudan ukus. A, više liči na ugalj. Mislim da nešto nije u redu sa njima. O ne, zagoreo je. Eto, sada mi je prljava ruka. Srećom, znam sa čim da je obrišem. Šta to radiš, Bela? Nije lepo tako raditi. Izgleda da je to stvarno rad. Ema, spremi kokice. Nećemo se predati tako lako. Imamo puno uglja. Zak i Bela su mi konačno pokvarili raspoloženje. Andy i Ema su me zaledili. Ema, ovo je za tebe. Srećan rođendan. Jao, hvala. Vreme za naše iznenađenje. Ajde da ulepšamo tortu. Dobra ideja. Uzet ćemo sveće. Treba da stavimo što više. Sad ću da ih zapalim. Ovo je prelepo. Ajde da joj čestitamo. Ema, zdravo. Zdravo. Jel ova torta za mene? Želim da zadumam sveće i zamislim želju. Nešto neće. Pokušat ću ponovo. Pa što je to? Andy, pomozi mi. Ajde zajedno. Jao, zalediće nas. Ups, mislim da nešto nije u redu sa prijateljima. Kako je vruće ovdje. Moramo da zaduvamo ovu sveću, onda će sigurno postati hladnije. Pa šta to radiš? Smrznut ćemo se bez sveće. Nećemo. I izgleda da devojke imaju neki problem. Izvinite, sklonit ću to. Bela, nemoj biti tužna. Imam nešto bolje za tebe. Wow, kako je lepo. To je pravi vatreni dijamant. Angie, a ti mi ne daješ ništa. Aha. Pa ja sam samo zaboravio. Imam ja poklon za tebe. Ledeni dijamant. Bože, sjajan je. Znaš kako da me obraduješ. Moj dijamant je svakako bolji. Ne mislim tako. Baš sam gladna. O, pizza, odlično. Skloni ruke, ona je moja. Ako ne pustiš, zalediću ti nakit. Si uradila. To je moja omiljena ogrlica. O ne, moje mindjuše se isto zaledili. Upozoravala sam te. Neću ovo ostaviti tako. Dobro je da sam uzeo veliku kolu. Ema, goriš? Šta to radiš, Andy? Uništit ćeš mi frizuru. Izvini, nisam imao izbora. Hvala, spasio si me. Konačno mogu da se opustim. Nešto mi nedostaje. Tačno, leda. Ipak kada sa ledom savršeno osvježava. Postaje vruće. Ne razumijem šta se dešava. Bela, opet ti.
Здраво! Жал ми е, али ми треба топла вода да направим шпагете. Стани! Фуй, како е гадно лежати у резанцима. А ја мислим да изгледа веома укусно. Остало е само додати соса. Још више. Нема потребе да ми га лиш на главу. Време е да признате, најболи смо. Сазначимо то у поштеној борби. Прихватамо ваш изазов. Јел сте спремни? Зак, хватај колу. Сигурно неће успеће да нас заобиђе. Ема, убрзај се. Све у реду, победит ћемо. Мало сутра. Наш зид је ускоро готов. Да, остало је само пар флаша. Бела, узми последњу. О не, направили су вишљу. Сада ћу то да средим. Па ти вараш. Ето ти. Сада ће ваша кола претворити у лед. Ето, тако је много боља. Енди, држи рукавицу. Нећемо се опећи више са њима. Бела, преварили су нас. Нема везе. Свакако ћемо завршити чак и голим рукама. Јао, кола се залепила. Не могу да је откинем. Шта то радиш, Зак? Извините, само је мало смотан. То је крај. Мирише на чоколаду. Хајде да проверимо. Све је тако јасно. И мали смо среће. Вау, још слаткиша. Какве лепе крофне. Желе меда такође изгледа кул. Овај сир ми се свиђа, али нисам сигурна да ли ће бити укусан са чоколадом. Што се дешава? Сада имам фонтану од сира. How sweet! Тако је. Сад ћу сигурно да уживам. Јој, погрешила сам. Медо, не гладе ово. Let's go! Знам коме ће се то свидети. Мишеви, боим се их. Обраћајте пажњу, децо, послужите се. Ето, све смо појели. Коначно се то завршило. Сад је ред на мене. Крофне са чоколадом су најлепша комбинација на свету. Фонтана је постала роза. Како укусно! Полиће одмах све крофне. Не могу да се зауставим. Било је супер. Остао сам само ја. Хајде да почнемо, Медо. Јоу, фонтана је постала плава. Кул! Чоколада савршено иде уз желе. Свиђа ми се. Наставимо. Благо теби. Енди, шта је с тобом? Претворио се у ванземаљца.
Ben! Ne razumem, zašto vičete tako? What the? Jel to moj prst? Kako on to radi? Wow! Super, sad imam super moći. Ko je ovdje? Jaha, loše mi je. I meni. Tako su impresivni. Čeka nas nešto magično. Ok, hajde da saznamo šta je to. Ok, here we go! Wow, hamburgeri! Izgledaju super! Cool! Bingo! I love you! Yeah! Zaljubila sam se! What? Čekajte, ali hamburgeri uopšte ne idu s čokoladu. Let's go! Pa, hajde da proverimo. Tvoj hamburger se transformisao, Kate. Fantastic! Great! Postao je sladak. Sad je to hamburger torta. Kakva ukusna jagoda. Hoću i ja da probam. U redu, neću rizikovati. To je sve moje. Kako slatko. How sweet. Oduševljena sam. Oh my god! Wow! To je bio najbolji hamburger koji sam ikada probala. Nadam se da i mene čeka divna transformacija. Nešto nije u redu. Sad je to led. What? Šta da radim sa njim? Ne mogu ni da ugrizam. It's my turn. Nadam se da će kod mene sve biti u redu. Kakav gadan miris. No, please. Samo ne ovo. Plavi sir. Okay. Ukus je još gori nego miris. Povratit ću. Kako gadno. Ne mogu da gledam. Bolje mi je. Samo što ova knjiga mora da se baci. Fontana i dalje izgleda ekstra. Slažem se. Samo ne limuni. Mrzim kiselo. A ja ponovo imam žele. Bez uvrede, ali ovaj sladoled izgleda najbolje ovdje. Možda će čokolada neutralizovati kiselinu? Šta je to? Moram da probam. Izgleda kao velika bombona. Htjela si da kažeš kao ogromna kisela bombona? Siguran sam da će žele oči biti slatki. Jedva čekam da probam. Ali, gdje su nestali? What? Evo ih! Oči nas posmatraju. Učinilo vam se. Izgleda ukusno. Ne mislim tako. Wow. Hey. Moj sladoled izgleda mnogo bolje. Sad ću još da dodam čokoladni preliv. Kate, šta je tamo? Samo ću staviti to ovdje. Oko, bojim se. Eto, sad ličim na jednoroga.
Ovo je ukusno. Nisam ni sumnjala. I'm waiting. Spreman sam. Oh my god! Kakva ogromna lubenica. What? To je bolje nego sirova riba. Oh no! Ja opet sam imala najviše sreće. Kakav ukusan šlag. Hey! Odakle da počnem? Nisam džabe vežbala karate. Ova lubenica je žuta. Baš neobično. Okay. Hajde da probamo. Sviđa mi se. Spremna sam da nastavim. Pešću još jednu kašiku. Koliko koščica! Moram ih se otarasiti. Šta si izmislila, Emma? Ništa posebno. Uh-oh. Samo ćeš biti moja meta. Tačan pogodak. Pusti me. Okay, here we go. I onako moram da pojedem ovu ribu. Ne mogu. Šta je to? U redu, u redu, probačuje. Pogledajte. Here we go. Fuj, kakva gadost. Odvratno. No. Ne, neću više. A ja ću rado pojesti ovu tortu. Počet ću od šlaga. A sad ću da probam sve zajedno. Kate, pošto ti se toliko sviđa torta, možeš slobodno da zaroniš u nju. Umazao si me! To je bila šala. Baš smešno. What? Oho, gde smo to? Dakle, za početak želim sendvič ovakav. E, to ću lako napraviti. Da vidimo šta imam ovdje. Bombone? Ali kako da spremim sendvič od njih? Ha, siguran sam da ću dobiti nešto bolje. Što? Kako da radim sa ovim? A šta je kod tebe? Wow, dobila sam sve što mi treba. Evo hleba. Sad ću napraviti tostovi. Bacam. I još jednom. Pa šta je to? I opet. Oko zatvorenih očiju. To je nemoguće. Dobro, samo ću staviti unutra. Uključujem i čekam. Joj, kakve oštre iglice ima. Gotovo, sad ću te obrijati. Kako ti se sviđa ovo, jeli? Ojoj. E, tako je bolje. Joj, kako boli, sad sam saf u iglicama. Treba ih brže izvaditi. Platit ćeš mi za ovo kaktuse. Tako je. Ko je sad bolje kav, jeli? Stavit ću ga u toster. A sada mango. Dobro, što znam lifehack kako brže izvaditi pulpu. Sad ću iseći luk i ljutu papriku. Kakav užas. Okej. Raspakovat ću KitKat i staviti ga u toster. A sad mi treba Kinder Joy. Jau, izgleda da je tu igračka. Kakav cool robot. Op, op, robot će sad sve srušiti. Dakle, seći ću sir. Super.
odlično, tostovi su spremni. Mogu sastaviti sendvič. Prvo hleb, onda salata, šunka, sir, još hleba i gotovo. Koliko još da čekam? O, gotovo. Joj, kako vruće. Fuj, kako smrdi. Pa dobro, stavljam pire od manga, luk, ljutu papriku i pokriću to drugom polovinom kaktusa. To je to. Piu, piu, e. Jau, kakav je to miris? Jau, čokolada mi gori. Moram je brže izvaditi. A, kako vruće. Dakle, namazat ću Kinder pastu. Stavit ću hrskave kuglice i žele. I pokriću to drugom čokoladom. To je to. Kate, možeš probati naše sendviče. Da vidimo šta je tu. Fuj, a ovo nije loše. Probat ću. Izgleda ukusno. O, da, baš kao što sam htjela. A šta je ovo? Pa, dobro, probat ću. Nije loše. A, čekajte, je li to ljuta paprika? A, kako peče? Jo, izgleda da sam spalila posljednji sendvič. Pa šta da se radi? Gotovo je sad. Ali svakako bi pobedio ovaj sendvič. Savršen je. Super, tako sam srećna. Šta će biti ovaj put? Gotovo, želim lizalicu. Ha, to je lako. Da vidimo šta je kod mene. E, brokoli, ozbiljno. Ali kako da napravim lizalicu od toga? Nemam sreće. A kod mene? Sprite! O, znam tačno šta treba raditi sa njim. A kod mene? Žvaka! I kako da napravim lizalicu od nje? Promučkat ću Sprite i sipati ga u šerpu. A sad ću dodati šećer. O, da, što više šećera. I plavu boju. O, da, to mi treba. Uključujem vatru na najjaču i čekam da provri. Ona nije normalna. Sigurna sam da će ispasti dobro. Dakle, skinut ću šećernu vunu sa štapića i umočiti je u karamel. Jau, nešto se loše lepi. Pa dobro, onda ću sipati sve u činiju. Ovako. A sad ću sama napraviti kuglicu rukama. Jau, opet nije uspelo. O, imam ideju. Sad će sigurno uspeti. Sipat ću karamel unutra i ubaciti štapić. Da, to, savršeno, ja sam genije. Ideja. Ipak ne. Ali možda, tačno. Uzet ću žvaku i naduvati balon od nje. Juj, premali je. Potrebno je više žvake. Celo pakovanje. E, sad će biti pravi balon. Super. Aha. A gde da ga stavim? Kutlača, treba mi tvoj štapić. Hvala ti. Ej, čekajte. A gde je balon? Fuh, evo ga. To je to. Ma šta ja da radim? O, znam. Treba će mi ovo. Eto ti brokoli. Sad ću te iseći. Tako je. Fuh, čak sam se i umorio. Da, ovaj štapić će biti taman. Ups, napravio sam mali nered. Nema veze, sad ću se uspremiti. Izvinjavam se. A gde da bacim to? Jau, slučajno sam ispustio. Pa dobro, dešava se. Bitno je da je moja lizalica spremna. Vrijeme je da probaš, Kate. Wow, kako je velika. Uj, brokoli. A ova lizalica izgleda super. Probat ću je. Baš je ukusna. Osjećam ukus Sprite-a.
ekstra. A sada ova? Fuj, to uopšte nije lepo. Bija. A sad ova velika lizalica. Jedva čekam. Jau, pukla je. Sad sam sva lepljiva. Odvratno. Plava lizalica je pobedila. Eto. Ozbiljno? Pobedila sam. Cool. Hajde da vidimo. Hej, boli me. Pa, jeste li spremni? Jede mi se čips. Hoćete li moći da ga spremite? A, pa to je lako. Šta je kod mene? Luk? Pa zašto baš to? A kod mene je... čokolada. Pa dobro, a šta ti imaš? O, da. Pa to je krompir. Baš ono što treba za čips. Sad ću ga nabosti na viljušku. E, tako je. Savršeno. A zatim ću ga oljuštiti. Jeste vidjeli kako lako radim to? Ovaj luk me već tera da plačem. A sad ga još moram iseći. Joj, kako smrdi. O, Zak, hvala, tako si dobar. Eto, izvoli. Fuj, odvratno. Okej, krećem da kuvam. O, imam ideju. Skuvat ću čokoladu u čajniku da bi se istopila. Jao, kakva je to buka? Pa zašto se ne sečeš? Glupi krompir. Oh, čekajte. Zaboravila sam da imam specijalni rezač povrća. Stavit ću krompir unutra i odmah ću dobiti savršen čips. Eto, jesam rekla. Da, oblik je savršen. Sipat ću malo bibera. I stavit ću ih u mikrotalasnu. Tako je. Uključujem. Odlično. Ja sam već pripremila fritezu. Sad moram sipati brašno u jednu posudu. A u drugu vodu. Umačem jedan komad u vodu, a zatim u brašno. To je to, sad se može pržiti. Juj, ulje me napada. U pomoć. O, čokolada se već sigurno istopila. Joj, opekao sam se. Dobro je što je tu led. Mogu ohladiti prste. Fuh, tako je mnogo bolje. Glupi čajnik. Izvadit ću čokoladu kleštima. Da. Odlično. To mi treba. Sad ću odseći kraj i stisnuti čokoladu u hladnu vodu. Evo ga prvi čips. Odlično mi ide. To uopšte nije teško. Svaka mi čast. Joj, kakav je to miris. Wow. O, da, miriše super. Ispao mi je savršen čips. I obavezno ću dodati kečap. I moj luk je spreman. Sipat ću ga na tanjir. To je to. Probaj, Kate. Oho, koliko svega ima. Probat ću prvo ovaj čips sa kečapom. Lepota. O, da, super je. A šta je ovo? Uj, pa to je luk. Ne, neću više. A sad ću probati ovo. Izgleda baš zanimljivo. Jao, pa to je čokoladni čips. Ekstra je. To je pobednik. Čestitam. Da, konačno sam pobedio. O da, jeste čuli? Baš lepo. Obožavam plavu boju. I dobila sam plavu tortu. To je sudbina. O, ja volim roze boju, kao sve devojčice. I torta mi je roze. Sa jagodama. Wow, imate tako lepe torte. A zašto je kod mene crna? Nadam se da će bar biti ukusna.
Saznat ćeš to kasnije, jer ja želim da budem prva. Torta mi je ukrašena sa žele očima. Mogu da se igram sa njima, a onda da ih pojedem. Dok se ti igraš, mi možemo da ti ukrademo par očiju. Sklonite ruke! Ko vam je dozvolio da dirate moju tortu i moje oči? Sklonite se! U redu, ne deri se. Derem se zato što ste bezobrazni. Mogu i sama sve da pojedem. Bukvalno ti nestaje ustima. Kako brzo jedeš? Zato što je veoma ukusno. Ne možete ni da zamislite. E, ostalo je najveće oko. Kako je lepo. Pogledajte, imam treće oko. Stvarno je kao pravo. Super. To je to. Oči sam pojela. Sad mogu da probam tortu. Kakav ukusan šlak. Moram da ga pojedem najbrže što mogu. Gledajte. Jao, kako jedeš. Vrti nam se u glavi. Eto, sve sam pojela. Sad torta više nije lepa. Mogu da je bacim. Pošto je Suzy završila, red je na mene. Nadam se da boja moje torte nema nikakve veze sa njenim ukusom. Imam osjećaj da je torta gadna. Izmišljaš. Torta je vrlo dobra. Mnogo mi se sviđa. Jel da? Zašto onda ne jedeš ove crne brokoli? Zato što ih ne podnosim. Dosta će mi biti torte. Ma šta kažeš? Zapravo moraš pojesti sve što imaš na tanjiru. Ma pusti me, Suzy, neću ništa da jedam. No. Moraš to da pojedeš. Neću. U redu, ako nećeš sam, onda ću te ja nahraniti. Otvori usta, bit ćeš moja beba danas. Kašiku za mamu. Koliko ukusno. Fuj, ne, više nije ukusno. Ne sviđa mi se. I još jednu kašiku, sad za tatu. Prestani, tu je odvratno. Mrzim brokoli. Svaka čast, dobar dečko. U redu, konačno ja mogu da pojedem svoju tortu. Imam jednu dobru ideju. Osvetit ću se Mary za brokoli. Fuj, zašto ti tako smrdi torta? Smrdi? Kako to? Ne treba da smrdi. Što si uradio? Zašto? Tako ti treba. Sada ti je lice u jagodama. I u šlagu. Pa šta, to je tako cool. Sada sam ukusna kao torta. Možemo li i mi da te probamo? I said get out. Ne, poješću sve sama. Awesome. Ja, ostaje nam samo da čekamo. Kakva zabavna stvar! Ostaje da shvatimo kako to funkcioniše. Sve mi jasno, ovo je automat za žvake. I mnogo mi je drago što sam ga dobila. I ja sam to dobio, samo što je moj aparat mnogo veći. Pogledajte! Dok Zak pokušava da zagrli svoj automat, ja ću da pokušam da dobijem žvaku. Imam sreće. Prvi put igram i već je jackpot. To je sjajno. Ali zašto automat daje samo jednu žvaku? Želim više. Moram da igram još bolje. Hej, glupa mašina. Polomila se. Šta da radim sad? Kako da dohvatim žvake? Znam.
Razbit ću ga čekićem. Jel to čekić? Izgleda kao čačkolica. Jel vam smešno? Onda je vreme za tešku artileriju. Hoćete se sad osmijeti? Oh my god! Eto ti. Jel sve u redu? Niko nije povređen? Sve je odlično. Više ne moram da se mučim i mogu slobodno da pojedem sve žvake. Mnogo mi se sviđa. Oduševljena sam. Blago tebi. Sjuzine žvake izgledaju mnogo ukusno. Jedva čekam da probam svoje. Ali ne znam kako da ih dohvatim. To je mnogo teško. Ne znaš ništa. Moraš da radiš to polako. Daj da ti pokažem. E, ovako. Svaka žvaka mora pasti u rupu da bi došla kod nas. To je to. Zaki opet najbolji. Zato što je pomogao Suzy, mora da dobije nagradu. Ove žvake će biti taman. Šta još? Mogu i sama da ih pojedem. Tako da, beži. Jao, kako sam pametna. Nisam se mučila s automatom, nisam ni ruke isprljala. Potreban mi je bio samo za... Kako mi se zahvaljuješ? U redu. Čekaju me moje žvake. Treba samo da stavim jedan novčić i sve žvake će biti kod mene. Wow, koliko žvaka! A unutra ima još više. Ovog će mi biti dosta do kraja života. Devojke, svi su imali žvake, ali zašto niko od vas nije naduvao balon? Ne znam. Ali svakako ne bi mogli da naduvate veći balon od mog. Ja sam majstor u tome, gledajte. Ups, balon je prevelik. Oh, gledaj, Zak, odlazi. Drži ga. Ups. U pomoć. Jao, padam. Baš smešno. Izgleda da se naš astronaut vraća na Zemlju. Dobro sam. Zak, tako si smešan. Molim, šta će nam to? Nemam pojma. Ni ja. Mislim da unutra ovih balone nešto ukusno. Sad ću da proverim. Gledajte. Okay, here we go. Wow, to su Skittles bombone. Super. Pogledajte koliko sam dobila. Cool. Prelepi su. Želim da obučem sve odjedno. Najjela sam se. Zak, sad si ti. Sudeći po natpisu, unutra je čokoladni sirup. A sirup je najbolje jesti sa vaflama. Tako da ću odmah pripremiti vafle. Joj, zašto se sve prosulo na mene? Izgleda da si promašio malo. Trebalo je da staviš vaflu levo. Baš smešno. Znate šta je stvarno smešno? Da ću sad imati čokoladni brkovi. Da, mnogo smešno. A sad će da bude mačak? To uopšte nije smešno. Ma dajte, baš ste dosadne. Bolje da jedem vafle. A šta ja da radim? Ako probušim balon, Fanta će se prosuti na mene. Mislim da mogu da popijem Fantu iz balona, tako niko neće biti mokar. Ukusna je. Hej, a šta ste vi stali? Sklonite se od moje Fante. Kako si pohlepna. Moramo da je naučimo.
Znam, imam ideju. Šta ste uradili? Sad sam sva mokra i lepljiva. Sljedeći put ćeš da se deliš sa nama. Jel to sve? Nikad nisam videla tako malu kolu. Ja sam imala mnogo više sreće. Više? Pogledajte koliko se meni posrećilo. Nikad nisam videla takav balon. Ali počinje one koji imao najmanje sreće. Mary, ti si prva. Nema problema. Samo treba nekako da otvorim ovu malu flašicu. Ali kako? Ajoj, čak ni zubi ne pomažu. Ali svakako ću te srediti, obećavam. Otvori se brzo. Eto ti. Tadam, ja sam rekla da ću uspeti. Jao, prelepo. Šteta što ima je tako malo. Ema, sad je tvoj red da probaš kolu. Za razliku od Mary, ja nemam nikakvih problema sa otvaranjem kole. To je ukusno. Ali želim nešto da smislim. Zašto ne bih učinila svoju kolu još ukusnijom? Naprimjer, mogu dodati u kolu malo meda. Super! Sigurna sam da će me ukus iznenaditi. To je to. Sad treba sve dobro promešati. Mislim da je dovoljno. I naravno, kola se ne sme piti topla. Treba je dobro ohladiti. Gotovo. E, sad se može piti. U stvari, jesti. Gledajte. Sad ću da probam to. Wow! To je žele sa ukusom kole? Tako je, sve zahvaljujući medu i hladnoći. Oduševljena sam. Želim da pojedem sve odjednom. Jao, oduševljena sam. To je verovatno mnogo ukusno. Da. Jao, prokletstvo. Zbog mede mi se ruka zalepila za flašu. Devojke, hoćete li mi pomoći? Ne, ne želimo da se isprljamo. Onda ću morati da iskoristim sto. To je to. A ruku mogu da poližem. U redu, sad je moj red da pijem kolu. Napravila sam čak i slamčicu za to. Baš cool, jel da? O ne, ne može samo potonuti. Jao, čoveče, tako sigurno neću popiti kolu. Dobro je što imam još puno slamčica. Od njih lako mogu da napravim jednu dugačku slamku. Ema, predlažem da pozajmemo od nje ideju i kolu. Hej, šta je to? Devojke, kako vas nije sramota? Zar vas nisu učili da nije lepo uzimati tuđe stvari? Cicija, moramo je naučiti pameti. Slažem se. Dobro je što uvijek nosim bombone Mentos sa sobom. Sipat ćemo sve. To je to. Sad će biti erupcija kole. O, šta je ovo? O ne, sad sam svalepljiva. Kakav užas. Jao, i nemam šta da pijem. Ha, ali sad svi izgledamo jako smješno. Vredelo je. Jao, s ovim se sigurno neću najesti. Kate, ove nudle su ljute. Budi srećna. A ja nisam imala sreće. Ti,
Da li si vidjela kantu koja stoji ispred mene? Dobro je što ovaj put počinje Kate. Pa, dobro, ja nisam kukavica. Lako ću uraditi to. Pogotovo što nemam mnogo. Jau! Baš je vruće. U pomoć! Devojke, ne zavidim vam. Ajoj, to nije dobro. Ema, srećno. Pa dobro, što brže pojedem ovu tempiranu bombu, brzo će me ostaviti na miru. Pa, za sad je sve u redu. Ne osjećam ništa posebno. O-ou. A sad razumemo čemu je Kate pričala. Tako ljuto! Oho, odavno nisam vidjela toliki plamen. Puh, sad mi je mnogo bolje. Voda je pomogla. Mary, prestani da pričaš, vreme da jedeš rezance. Ne, ne mogu. Stvarno vam kažem. Dobro, pokušat ću. Sad ću sve pojesti. Pokazat ću ja vam ko je ovdje gazda. Devojke, već se osjećam loše. Ema, daj mi vode. Hitno. Mi smo prijateljice, a prijateljice nikad ne ostavljaju jedna drugu nevolje. Hajde zajedno da pomognemo Mary. Mary, prskamo te. Hvala vam. Tako je mnogo bolje. Mogu nastaviti da jedem. A vi nastavite da me prskate. Da, tako je. Mary, uvek možeš računati na nas. Slažem se. Prestanite da pričate, prskajte me. O-o, ponestalo nam je vode. A, baš na vreme. U pomoć! Jao. Devojke, izvinjavam se za kosu. Nisam namerno. Joj, bodljikavi kaktus. Bodljikavi i veoma velik. Kod tebe velik? Gluposti, još nisi vidjela moj. Od jednog pogleda na njega sam spremna da se onesvestim. Polako, sve će biti u redu. Mary, na tvom primjeru ćemo se uveriti u to. Možeš da počneš. O, imam jednu ideju. Zašto da ne skinem sve iglice sa kaktusa? Tada me sigurno neće boleti. Baš sam pametna. Fuj. Ali ni ukus ni nešto. Ali ideja sa pincetom je uspela. Nisam se ubola. Ema, hajde sad ti. Dobro, i ja ću skinuti iglice. Ali učinit ću to na elegantan način. I ja. To je to. Oho, Ema, ti si pravi ninja. Bravo. Hvala, trudila sam se. Ali dosta priče, vreme da jedem. O ne! Kako je to odvratno! Čak ni ninja ne može pojesti tako gadnu stvar! Fuj! Ali ipak ćeš morati da pojedeš to! Ko je smislio takva glupa pravila? Jao! Fuj! Ne, dosta mi je. Odavno nisam jela nešto tako gadno. Kate, ostalo si samo ti. Zašto ste me podsjetili? Uradit ću kao Mary. I ja ću samo izvući sve igle pincetom. To uopšte nije teško.
ali i baš dugo. Imam bolju i bržu ideju. Kate, uzmi testeru. Testeru? Ne, ne znam da koristim ju. Lakše mi sa pincetom. Sve jasno, to će dugo trajati. Znači, a on mi kaže... Ja, još nije završila. Kate, koliko još? Ne mogu više da čekam. Prestanite da kukate, ostalo je još malo. To je to. Jo, svi već spavaju. U redu, morat ću sama da probam kaktus. Miriše dobro. Uj, devojke su bile u pravu. Kaktus ima užasan ukus. Odvratno. Ali, pošto svi spavaju, mogu ga baciti i niko neće saznati. Da, baš sam pametna. A šta se desilo? To sam ja. Bilo mi je muka od kaktusa, čak sam slučajno i saksi oborila. Jadna, Kate. Da. Super, obožavam Nutellu. Pogotovo kad je ima tako mnogo. Wow. A ja sam dobila najviše. Da, blago tebi. Ali Kate počinje, hajde. Još je rano probati Nutellu. Prvo moram napraviti male tostove da bih mogla na njih namazati čokoladu. Pogledajte, imam čak i specijalnu kuhinju za to. Treba malo sačekati. Okrenuti. I to je to. A sad ću namazati Nutellu na njega. Jao, pogledajte kako je to slatko. Slatko i ukusno. Wow! Oduševljena sam. Volela bih da jedem ovako ceo život. Šteta što je teglica tako mala. Baš sam brzo sve pojela. Mary, na tebe je red. Konačno, mogu uživati u Nutelli i bez dodatne hrane. Za sreću su mi potrebni samo prsti. O, da, to je prelepo. To ne izgleda baš lepo, samo da znaš. Baš me briga. O, stalo je još malo. Jao, čoveče, moja ruka. Kate, moraš da mi pomogneš. Ajde, imam testeru. Ne, nemoj. O, Emma, ti si genije, hvala puno. Tegla mi više ne treba i onako je prazna. Emma, hajde, sad ti. Super, pogledajte koliko je ovdje čokolade. Ali čak i takvu količinu ću pojesti vrlo brzo. Verujte mi. Pripremila sam čak i posebnu kašiku za to. O, da. Wow, izgleda mnogo dobro. Jau, kašika je premala za takvu teglu. Nema veze, i bez kašike ću sve pojesti. Tačnije, popit ću. Kate, još si mene učila lepom jedinju, jeli? Emma, ne bi ti smetalo da se okupaš? Šta je bilo? Ma nema veze, bitno je da mi je ukusno, ostalo me ne zanima.